Ovo ti je 12. nivo pakla. Na pijaci radiš kao crnac, a plaćaju te kao da si rumen. Ko rumenige, brane. Rumenige je bolje prošao nego ja. Ja sam prošao ko bos po trnju, brane. Baš tako idemo. Evo, čovjek prodaje pasulj da zaradi koji dinar. Jeste, težak je taj pasulj, zarađen. Koji dinar je Dok ti prodaš taj sirov pasulj, prođe milion godina, čovjek. Da. Znaš koliko treba njemu kada da zaradi milion evra, koliko treba pasulja da prodaš? Pet vagona. Koliko treba tih izduvnih gasova da izađe? Gradonačelnik 12. kruga pakla. Ne. Miloš Savić. Ne. Legenda, brane. Ne. Živo pasulj, brane. Brane. Živo suljpa, brane. A ovo je ozbiljne žene, brane. Ozbiljne. Viš kako su ozbiljne? Nije osmijeha ni ništa. Viš ti kako je to? To ti je zašto je 12. nivo pakla. Ko će se smeje danas? Nema. Izvinite da vas pitam, vi se smejete ili ne? Evo, žena ništa ne reče o 12. nivou pakla. A šta i da kaže? A šta da kaže novo kad je sve po starom? Kaže, jedi viršle, jedi senfa, jedi kifle, suve. Jedi mokri leba, brane. Jedi mokri leba, brane. E, ceco, pazi da ti... E, ali ne, zašto im kuvaš čaj? Što ne kuvaju oni čaj? Što ti mora da služiš njih? Ne. Nisi ti gora od njih, ti si bolja od njih. Brane. Nemo da im kuvaš čaj, neki sami skuvaju čajčić. Brane. Duva, košava, razbili smo se kao mastilo i voda. Razbili ti i ja.